Pa vrlo jednostavno, ja sam romantičan. I ja sam romantičan dizajner. Rekao bih da je reč romantičan nešto što zaista nema toliku vrednost danas. I mislim da je biti romantičan nešto što nije u modi, generalno. Ali kod mene, mislim da je to neka moja osnova od koje polazim i mislim da je taj romantizam zapravo prepoznatljiv u mom radu. Ja bih rekao da je to taj, da kažem, krajnji rezultat gdje ste vi u prilici da posmatrate svoju kolekciju kao jednu sliku, znači više se ne bavite svakim odrednim predmetom ponaosob, nego ste postavili kolekciju na jedan štender i sad od prvog artikla sa leve strane pa do posljednjeg sa druge strane ja uspijem da prepoznam jednu cjelinu i da kažem ovo je jedna priča koju sam ja želeo da ispričam, ovo je jedna priča koja ima početak i kraj. To može da bude jako zadovoljavajuće, da kažem, za vas kao dizajnera. Jako je teško ostati dosadan toj nekoj prvobitnoj ideji koja mora da se prati. Vi morate da imate određene smernice u kom pravcu želite da idete. U isto vrijeme kolekcija u samom procesu rada ona traži da se, ona se deformiše, ona se menja. Tako da ako uspete da sve to što se nameće usput iskontrolišete, možete biti jako zadovoljni jer ste uspeli da obavite jedan zadatak. Ja ne bih svakako rekao da postoji nešto što se zove najteža ili najlakša faza. Može da postoji nešto što delimično vi više volite u procesu rada od nečeg drugog. To je rad na kolekciji, to je jako težak jedan proces. Ako bih morao da odaberem, da kažem ovo je nešto što stvarno ne volim, što manje volim, to je deo kad vi više u toj kolekciji niste sami. Znači, vi više ne sedite u svom studiju sa svojim materijalima i svojim skicama, nego ste vi sada morate da uključite u sve to neki malo veći broj ljudi koji zajedno sa vama radi na kolekciji. To za mene može bude jako naporno, zato što u tom trenutku više ne zavisi sve od vas. Zavisi od mnogo drugih ljudi, a na kraju se vi potpisujete iza svega toga. Ja bih rekao da u mom slučaju proces realizacije jedne kolekcije traje negdje oko godinu dana, da kažem manje više. Da li sad u tih godinu dana ulazi to definisanje inspiracije, te prve ideje, da li ulazi pravljenje mood boardova, color karte, biranje materijala od kojih će kolekcija biti izvedena. Ja i to smatram procesom, ali opet to je nešto gdje ste vi kao dizajner sami donosite odluke, a posle realizujete kolekciju sa da kažem, timom. Ja imam neki svoj tim od recimo petoro ljudi bez kojih ja ne bih mogao da realizujem kolekciju onako kako sam je zamislio. Tako da zajedno sa mnom to je negdje šestoro ljudi radi na mojoj kolekciji. Ja bih rekao da postoji makar 10 neizostavnih odevnih komada koje bi svako od nas trebalo da posjeduje. Ako moram da se svedem i da izdvojim, evo izdvojit ću nešto što se kod nas zove Texas jakna ili denim jacket, kako god, u tom nekom srednje plavom tonu je nešto bi svako od nas trebalo da kupi. Svako od nas bi tako nešto trebalo da investira. Kad kažem investira, mislim na to da
Teksas jakne je nešto što stari zajedno sa nama, nešto što se menja zajedno sa nama. I samim tim godinama i posle 15-20 godina ona samo dobija na svom karakteru i može baš da izgleda cool. Drugi, vrlo možda očekivani, odevni predmet, rekao bih bela košulja. Bela košulja u svim materijalima mogućim, da li je svilena, da li je pamučna. U mom slučaju to je jako kratko. Phoebe Philo, kao neko koga volim beskreno i neko ko mi nedostaje. O čemu se radi? To je jedan arhitekta odeće. Tu više ne govorimo o nečemu što se zove isključivo dizajner. Ona nije jedina. Postoji ih dovoljno kroz istoriju mode, ali danas jako retka. Radi se o jednoj pismenoj modi, tu se prepoznaje obrazovanje, to je ono što fali. Na izgled jednostavnost, kolorit koji ili posjeduješ ili ne. Prosto neko ko nedostaje i jedva čekam da se vrati. Muška košulja. Muška košulja kao izvor inspiracije sam za sebe. Asocijacija na mušku košulju kod mene, asocijacija na mušku košulju jeste pamuk, puplin, to je materijal koji trpi sve kao papir. Vi možete da slikate po njemu, možete da ga cepate, možete da ga gužvate, možete da ga farbate, možete da ga plisirate. To je prosto jedan bezbroj mogućnosti imate kada radite sa takvim materijalom. Od svih ovih tehnika koje sam sad naveo, tekstilnih tehnika, vi ste i dalje u prilici da napravite da izvedete jedan neizostavni odjevni predmet koji svako treba da ima, a to je jedna dobra muška košulja. Ukus je reč koju jako volim zato što ima težinu. Bez obzira što mnogo ljudi misli da ima ukusa, zapravo je suprotno. Ukus je nešto što je dar, to ili imate ili nemate. Koliko je brza moda povezana sa prilikom formiranja stila i ukusa, nisam siguran, zato što kada osoba koja ima ukusa, u tom slučaju je potpuno svejedno da li će ta osoba da se oblači u Zari ili će da se oblači u Pradi. To će na toj osobi, ta osoba će nađe pravu stvar jer ona ume da prepozna pravu stvar. Trojstvo. Ne bih rekao da je po svaku cenu bitno da se pronađe sklad između tri stvari koje ste naveli u pitanju. Mislim da je bitno ne postati konzument bilo čega, u ovom slučaju mode, i samim tim vi ste doneli odluku da ćete duže da birate šta vam je zapravo potrebno, da ćete da se usmerite ka kvalitetnim modernim predmetima i samim tim investirate u svoj ormar, da tako kažem. Mislim da je to pravi put, da nekako ove tri stvari mogu da nađu konekciju jedne između druge. Investirati u odevne predmete.